boksao. Nema još puno. Boksao, to je kao ono krilo, to je iz zdravstva. Znači ide ovako. Znači odavde, otvorite ruku i okrenite. Sad, bitno je da ovako pređe visinu ramena. Znači, nemojte da dižete ruku ovako, znači ostavite ramena. Znači, to, znači ruka koja nosi, recimo on ide direkt. Evo ga, vidite. To je to, znači kao on je zdrav. Znači, stuje. Ide kroše. Evo ga. Sada je ruke i idem dalje. A može da se služi kasnije i za nabade. Znači imate nabadajuću vrstu, kroše. Znači, mogu da nabodem i odmah da prođem dalje. I imate kasnije, sad ću vam pokažem visoki boksao i direkt. Ovo je visoki boksao, ali za sad radimo ova dva, u mjesto. Znači kako se radi? Tu, znači okret je pojedno okretima. Ako primećete prsti su u pravcu, slično je kao kasao, samo što je ruka savijena i više. Prsti su u pravcu grudne kosti. Znači, ovaj deo nije tamo, nego je ovdje. E, tu je. Znači, stojim pored vas. Znači, isto ide ruka kada napravi. Isto. Vaga, jedna ramena. Da. I iza vaki. Iza, da. I to. Tu je. Ruku dugo držiš. Znači, ne da izbacite, pazite. Ne da izbacite ruku, pa da je okrenite, nego vidite. Na bala. Znači kao ono... I ok. Jer sam taj ok, znači kad ideš taj direktno, ni... On, viš kako sam, ili ja. Ili s ovom. Ok. Hajde. Znači vidiš, jedan sam te smarno, vidi, opet u glavu. Vidiš, tu je otvorio. Evo, tu je vidiš. Tu je za dalje. Jednostavno se sve ruke, kad se radi linčun nekako, kad uvrbate malo sa prostim kombinacijama, sve to dođe samo na svoje mjesto. Ali da se to poveže, znači morate prvo podeliti. Znači, još jedno, bomb sam. Znači, evo je lako da on može da vidi, da se približim, a? Možeš samo malo kod nazad, još. Evo, tamo. Ovako, gledam sa strane, znači ruka se otvara, okrećem i idem ka napred i nazad. Tu je. Može i više, može i niže, tu je. Drugi. To je ono što sam rekao posle bongsao i tancao, pancao. Bomb sa tan sa ganca. Zložno, dokada to nema, to neće dobro. E, sad... Ekonom grčan.